Posebno mi je drago da smo počeli da realizujemo i da smo probili legi da imamo prve preduzetnike i poljoprivredne proizvođače koji su ušli u jedan ovakav projekat. Smatram da neće biti mogućnosti da bilo ko u budućnosti ozbiljno radi ovaj posao što se tiče i voćarstva, ako ne bude zaštitio svoje uslove na preko ovakvih projekata i sličnih projekata, mora se ulagati u zaštitu svojih voćnjaka. To je jedan lep primjer, pozivam i neke druge poljoprivredne proizvođače da razmotre ove mogućnosti i na neki način ulaze ovakve projekte. Mislim da se ovakve investicije veoma brzo isplaćuju i da su one veoma korisne za razvoj poljoprivrednih gazdinstva. Saglasnost za sufinansiranje kamata vezane za protivgradne mreže i za navodnjavanje u tom dijelu prošle godine u novembru mesecu. Nakon toga jako brzo smo počeli realizaciju ovog projekta, potpisali smo gospodin Vasić u novembru mesecu prošle godine potpisali sporazum između garancijskog fonda i grada Subotice da se zajednički sufinansiramo kredite ovakve svrhe. Već u decembru mesecu smo mi raspisali konkurs, na taj konkursu se ovi naši proizvodjači se prijavili, pa evo stigli smo naravno do toga da svečano možemo potpisati prva tri ugovora. Imamo dosta zainteresovanih, naročito za protivgradne mreže, nešto manje za navodnjavanje, pošto verovatno zbog toga što je ovo godina prilično važna bila, pa bude skuše, onda će verovatno biti više zainteresovanih i za navodnjavanje. Drago mi je da smo ponovo ovde i da napredujemo korak po korak. Mislim da je ovim na neki način Subotica, grad Subotica krči put i drugim lokalnim samoupravama da postavimo nove instrumente državne pomoći u poljoprivredi i u privredi uopšte. Imamo prvu konkretnu realizaciju, meni je drago, ona je u jednoj grani koja je jako značajna za poljoprivredu i privredu naše zemlje. Znamo da su savremeni voćnjaci zapravo čitave fabrike na otvorenom i da shodno kao ulaganje u svaku fabriku i onda su potrebne značajne ulaganja da biste proizvodili sa savremenom tehnologijom. Kao što je gospodin Šogonac rekao, ovde smo ni prvi put primjenu jednog mehanizma i finansijskog izvora i ovim putem evo kreću i druga lokalna samouprava. Ja koristim priliku kažem da je grad Novi Sad dobio saglasnost od Ministarstva poljoprivrede i mi očekujemo uskoro i sa njima potpisivanje ugovora. Grad Zrenjanin, kolege su mi rekli da su njihove kolege iz lokalne samouprave iz Sombora i tako dalje molili da kažem za Mustru da vide kako to primeniti, jer očito se radi jednom efikasnom modelu i modelu koji je prepoznat u zemljama Evropske unije. Ovo, nadam se da će ovo biti poziv i drugim poljoprivrednicima, farmerima koji se bave ovom vrstom proizvodnje, za koje subvencije obezbeđuje lokalna samouprava, da što mislim da je zgodno vreme u maju, kad imamo i međunarodni poljoprivredni sajam, tu se mogu složiti, da kažem, i dobre sajamske ponude sa posebnim popustima, evo imamo obezbeđen izvor finansiranja i da napomenemo da svi ovi projekti imaju pravo da konkurišu za povraćaj sredstava i od sekretarijata za poljoprivredu, opet od sekretarijata za poljoprivredu, što je isto značajna pomoć, i povrati su i do 50% izvršene investicije. Koristim ovaj susret sa vama da najavim da ćemo mi neposredno pred poljoprivredni sajam našu paletu moći da proširimo i na nabavku rasne stoke, matičnih stada i na sad i materijal, što je interesantno za ovu temu koju danas govorimo. Tako da oni koji nameravaju da podignu potpuno nove zasade, moći će kroz naše kreditne linije da to sve uradi u paketu. Znači, od sadnice, preko stubova, sistema za navodnjavanje, pa sve završno sa protivgradnim mrežama.
na inicijativu gospodina Maglaja mi smo krenuli u razgovore sa bankama da vidimo da li možemo da napravimo neki sličan paket za privredu. I ja u tom smislu imam dobre vesti i očekujem da ćemo krajem maja nešto slično moći da ponudimo preduzetnicima. Nadam se da će grad Subotica naći sredstava da pomogne tom delu privrede. Ta kreditna linija se odnosi na privrednike koji posluju najmanje 3 godine i duže, imaju znači 2 završna računa. Ideja je da im pomognemo da mogu da kupe neku novu mašinu koju treba ili da prošire svoju trenutnu proizvodnju ili da da uđu u neke nove projekte za koje im treba dodatna sredstva.